Pozdrav ljudi, danas u Novom Pazaru i ovo će biti jedan malo duži format videa, nešto poput podcasta gdje ću da vas upoznam sa jednim motoklubom koji je ovdje, da kažem, domaćinski ili da kažem moj domaći, šta znam, kako da ga drugačije nazovem, zato što sam ugošćen na najvećem mogućem nivou, ali to je i očekivano zato što su svi, da kažem, ljudi u mom gradu manje više takvi, a pre svega bajkeri, tako da idemo da posetimo motoklub Sopoglavi, da vidimo kakve se mašine voze i da vidimo kako je osnovan ovaj klub, šta je poenta, šta je vizija, šta su neke, da kažem, ideje za ovaj klub i koliko to može da bude vama zanimljivo, kako možete vi budete deo priče i da vidimo šta ovi bajkeri, motoraši, vozači čopera imaju da kažu. Ljudi, kao što ste vidjeli u samom intru klipa, nalazimo se u kafiću Rezervat, koji je, da kažem, ovdje domaćinska kuća za sve bajkere i tu sam sa jednim od osnivača motokluba i hoću da pričam malo s njim na temu kako je osnovan klub, koliko vas je bilo na početku, odakle ideje za sve to i reci mi kako je sve krenulo, pošto baš je interesantno, nekako čini mi se ranije postojali su neki motoklubovi, ali energija ovdje je na nekom drugom nivou, tako da zanima me kako je sve krenulo. I kratko naravno se predstaviš, izvini, to ti nisam rekao, najbitnije s kim pričam danas. Ja sam Jasmin Đuka. Imamo prekid kadra. Idemo ponovo. Jedan klap na dva. Ja sam Jasmin, Đuka mi je nadimak. Ja sam sekretar kluba, jedan od 5 osnivača. 2022. smo rešili da uzbiljimo neko udruženje i neku priču ljubavi prema motorima. Hteli smo da to bude na nekom ozbiljnijem nivou, da imamo neke konkretne akcije i delovanja, da nije samo priča na kafi, vozimo se, volimo da vozimo i to je to, nego da stvarno ima nekih konkretnih delovanja od strane neke institucije, da tako nazovemo, u što smo krenuli sa puno elana i puno volje i hvala Bogu za neko kratko vreme baš ostvarili neke svoje želje i očekivanja čak i prevazišli. Super, i meni to isto tako deluje da je sve krenulo, kažem, neverovatno, pozitivno da kažem i čitava energija, kažem ti, tih ljudi, pre svega sve što ste organizovali do sad, pričat ćemo malo oko tih nekih akcija i šta je plan za dalje neke, da kažem, organizacije, šta je još u planu što se tiče organizacije motokluba, ali za ljude koji ne znaju mene, mislim ja sam nekde upoznat, ali mene zanima odakle je ideja za Rezervat i odakle ideja za motoklub Sopoglavi. Pretpostavljam da je po ovome orlu iz... Supu, da. Pa, znaš kako, svi su zmajevi, lovovi, tigrovi, te varijante. Svi su, znaš, ozbiljni i opasni. Mi smo hteli tu neku, da kažemo, lokalnu priču. Taj beloglavi sup je ta neka endemska vrsta koja je kod nas zastupljena. I sad, pošto imamo puno članova koji, slabo stoje sa maternjim jezikom, da tako kažem, neki vid disleksije, onda smo spojili to beloglavi sup u jednu reč, supoglavi. I to je ta neka anegdota tako ostala, bilo je zanimljivo, bilo je puno smeha i onda zbog toga je ostalo to ime. Super, baš je super, meni se iskreno mnogo sviđa i nekako, ne znam, prepoznatljivo je što kažeš u odnosu na, ne znam, tigrove, đavole, anđele, šta god i to. Bilo je u startu dosta nekih i komentara i opaski, to je sve nešto što mora da se prođe, ali su ljudi sad stvarno navikli i kad se pomene naš klub, ljudi znaju upravo to što si rekao, šta se sve organizovali, koji su rezultati za nas, tako da sad imaju neko drugo mišljenje nego što je bilo na samom početku. Jasno, pa mogu da pretpostavim, pogotovo posle onih vožnji koje ste imali, sjećam se na okupljanje, žurku, neko što ste pravili, ono je bilo isto fenomenalno. Koliko sad klub broji članova, mislim, to me zanima, mislim, ja nisam nikad bio član nekog kluba, razumiješ, kako izgleda procedura su članiš neki klub? Pa, u suštini, nama, evo da kažem, svi smo srasli kao jedna porodica i vodimo se tim da iz tog nekog kvantiteta zadržimo taj kvalitet i stvarno nam je bitno da dođu pravi ljudi koji vide sebe u ovome i mogu da daju doprinos i klubu, i zajednici, i cijelom ovoj našoj priči, da kažemo, o motokulturi i promociji iste u našem gradu, na temu bezbedne vožnje, druženja, humanitarnog aspekta i svih nekih stvari koje pravi bajker u suštini imaju u srcu i u ponašanju i u stavovima.
Jasno, jasno. A nisi mi samo još odgovorio koliko za sad klub ima članova i znači u principu ne može baš svako da bude deo kluba dok vi ne procenite da je ta osoba adekvatna prema vašim nekim ciljevima i to. Više je ta prva neka procjena za samog tog člana, da li smo mi okruženje za njega, da li on sebe pronalazi. Jasno. Ako on sebe ne vidi tu i ne može da da svoj maksimum, onda ne možemo niti mi tu mnogo da mu pomognemo. U suštini, ono što sam ti rekao, te neke pozitivne vrednosti koje svi delimo i uvek smo tu jedan za drugog, nevezano za motore, to nam je samo još dodatno, što se kaže, šlag na torti, ali trudimo se da stvarno se i širi ta priča, da svaki pozitivan čovjek koji izrazi neku želju da bude deo kluba, da sebe nađe u većoj ili manjoj meri koliko mu vreme dozvoljava i njegove interesovanje. Jasno, super. Cool. Šta sam još hteo da te pitam, šta bi onda bila, da kažem, misija ovog kluba? Koliko sam te razumeo, u principu da okupi sve ljude koji voli motore i da širite svijest o generalno ljubavi prema motorima na neki zdravi i bezbedan način. To i da se ukažu i na one neke ozbiljnije tačke samog saobraćaja, same vožnje, znači da se podigne svijest o nošenju opreme, o samom učestvovanju u saobraćaju i na motocikliste, tako i na vozače drugih kategorija da obrate pažnju na motocikliste. Mi smo kroz to neko delovanje prethodne 2 godine, 3, organizovali par predavanja na temu bezbedne vožnje sa teorijskim delovima, također i praktični deo poligon i vožnje po gradu sa licenciranim stručnjacima, znači trudimo se da to bar jednom godišnje za neke nove vozače napravimo tu trening vožnje. Ok, kako bi ti ocenuo da trenutno je ta svijest kod nas? Mislim da se promenilo vremenom, ali da ima još dosta mesta za napredak. Ja mislim posebno u segmentu bezbednosti, kulture u saobraćaju i svih tih ostalih stvari, da kažem, koji su protpratne. Pa promenilo se puno iz razloga što mislim da je sad masa ljudi vozi motore i oni teli ne teli sad moraju već da svakodnevno se susreću. Pre je to opet bilo i vidi se to, naročito u vožnji, recimo kad je auto ispred tebe, ti odmah znaš da čovjek vozi motor jer se automatski sklanja desno i pravi ti prostor. To su neke te, sitne stvari. Vidi se, ljudi prepoznaju, pitaju nas i oko samih vožnji, jer nama je, kao što ti rekao, osnivanje kluba bila ideja da mi faktički budemo ambasadori grada u tom pogledu, jer stvarno putujemo na sve strane i pozitivan utisak o Pazaru ostavljamo i neke predrasude razbijamo i puno ljudi koji nikad nisu bili u Pazaru su došli, eto da kažemo, ne zbog našeg kluba, ali generalno zbog te priče su došli u posetu i puni su utisaka u Pazaru i vraćaju se rado svake godine, što je nama posebno drago. Naravno. Postaješ na neki način ambasador, što kažeš. Top. Cool. Čekaj da vidim ovdje šta sam još zapisao da te pitam. Da, brate, mislim, šta je nešto, mislim, do sad, od kad ste osnovali klub, što ti prvo pada na pamet da si baš ponosan što je ovaj klub uticao da se nešto promijeni? Pa ja sam najviše ponosan na činjenicu da imam veliki broj braće u svakom trenutku tu za mene. To je nešto neopisivo. A što se tiče sami događaja i to, pa eto, recimo na taj Motofest smo ponosni jer je to bila jedna ideja sveobuhvatna u smislu turizma, promocije motora, stanteri su bili prisutni, znači jedan događaj koji kod nas nije viđen, da kažem, u tom formatu, sa velikim brojem gostiju, sa bogatim muzičkim programom i generalno da smo i tu uspjeli da promovišemo određen broj mladih ljudi u tim sferama koje su njemu interesantne. I generalno nam je klub u suštini neka platforma za te mlade ljude da mogu da se razvijaju, da imaju podršku, da li je to muzika u pitanju, bilo koji neki vid kulture, da kažemo imaju podršku od nas, da imaju prostora za rast. Odlično, super. To mi se baš sviđa. Mislim, taj Motofest, ja sećam, ja nisam stigo bio preko dana, tek sam dobio ćerkicu, imao sam mnogo obaveza kod tih nekih stvari porodični, ali sam bio uveče na onoj žurci i sećam se, mislim, ok, ovo će sad zvučim možda pogrešno, ali da je bio komentar većine ljudi,
osjećam se kada nisam u Pazaru. Mislim, to u nekom pozitivnom efektu, ne sad da je nešto u Pazaru loše, nego kod nas nema toliko takvih dešavanja i uglavnom za takva neka dešavanja ti moraš da ideš negde vani, a ovdje taj fest i ta žurka je bila, ono, bukvalno je probudila taj osjećaj ljudima i to je ono što ja mislim da je bilo fenomenalno. Sad, 2025. je počela, smarate se, 2 pitanja za 2025. je kako preživljavate ovdje u rezervatu i koja je, mislim, ono, ekipa ovdje ljudi, naravno osim vaših bajkera, ali dolaziš neko, ono, kakve su teme, šta se dešava ovdje zimi, brate, to me zanima i šta su vam planovi za 2025. Kapiram da će ponovo biti neki motofest, hoće li biti nekih dužih tura, organizovanih, ono, ili imate neki roadmap šta planirate da radite? Pa, što se tiče zime i ove zimske depresije, trudimo se što više D vitamina da unosimo. Popravke, servisi, svašta nešto šta sad može da se radi, poliranje, mislim, kako je kog šta zapalo, što se kaže. Planovi za 2025. Imamo puno planova, posjeta, recimo, evo sad zimi smo bili aktivni, dosta posjeta imamo iz prijatelja iz regiona cijelog, evo skoro su nam bili Mostarci u posjeti, pre toga iz Kragujevca, Stara Pazova, znači baš onako ljudi svrate, dolaze i dođu u naš klubski kafe i odavde ponesu dosta utisaka, jer u centru grada priča ko da nisi u Pazaru, što kažeš ti, tako da opušteno je, svi mogu, znači, svoje neke afinitete tu da pronađu. Šta se priča tu najviše? Se priča, ono, dođu ljudi, brate, pričate o motorima, o putovanjima, generalno, ili se priča svašta, brate, ono? Pa, sve zavisi, kažem ti, do gosta i do njegovih afiniteta. Ako krene priča sad oko motora, tu su već detalji, menjači, znaš i sam kako to već ide. Da li se vozači GS-a pozdravljaju ili ne pozdravljaju i tako te varijante. Ali generalno zdrava neka priča, nema teških tema, svi dođu, odu odavde puni neke energije, što je nama i bitno, jer stvarno se okuplja veliki broj ljudi i pokušavamo, znači, kroz to klubsko delovanje da stvarno, jer mi smo svi, opet da kažeš, ozbiljni ljudi, manje više, po stažu, po godinama porodici i tako to, da imamo tu neku obavezu, osjećamo da treba tu neku društvenu odgovornost da imamo prema samom gradu i našoj deci i poenta je da ovo ostane da živi posle nas i da jedan put smo trasirali koji nadamo se da će neko nastaviti da neguje. Pa ja sam siguran da hoće i ja mislim da će ovo samo da podigre želju, vrate, kod ljudi da postanu deo te priče vremenom, okej, vidiš što kažeš ti, sve to ide posle s vremenom i s iskustvom, ali mislim da vremenom će samo da bude bolje. Čekaj samo da zaboravim nešto što sam teo da te pitam. A to je u suštini, da, okej, ispričao sam im ovo manje više za ove akcije koje ste imali za bezbednost, sigurnost, vi na taj način jednostavno pomažete ljudima da budu bolji vozači pre svega. Delovanje kluba podeljeno u više ti nekih sfera, nismo se uhvatili za jedno i da mi samo radimo samo jedno i to je to. Znači jedno od njih je ta bezbedna vožnja i sama vožnja, drugo su humanitarne akcije koje pokušavamo kad god možemo da podržimo, da li je veći ili manji iznos nije bitno, bitno je da se uvijek nešto na tu temu dešava. Ove godine, Bože zdravlja, planiramo i drugi turnir u Pikadu, humanitarni tokom Ramazana. Prošle godine je stvarno, i tu smo recimo napravili pomak da ogroman broj ljudi voli darts da igra, da to više nije toliko popularno. Onda su čak ljudi u nekim poznim godinama su dolazili i pitali mogu li da učestvuju. Tako da je baš onako, filtrira se neki krug ljudi kojima je i to interesantno. I glavni izazov u omladinu zaokupiti nečim kvalitetnim i zdravim, tako da opet kažem mi smo tu osnovci podrške za njih u bilo kojim tim sferama. Jasno, super, mislim svaka čast, to je sve ultra pozitivno. Rekao si mi da svi iz lokalne zajednice reaguju super, tako da nemam tu šta dodatno te pitam, ali ono što mene zanima su samo još 2 stvari i poslije neću više da te smaram, a to je, mislim kao motoklub, da li trenutno postoje neki izazovi, verovatno postoje sa kojima se suočavate, osim što je zima i što je dosadno, nego da li postoji neki drugi izazov u smislu, da li bi naš, ne znam,
nešto iz nivoa grada moglo da vam pomogne da budete uspešniji, razumevanje ljudi, vozača, šta god. Da kažem, šta je taj neki izazov, mislim, generalno kad imaš motoklub i da kažem, posle toga još jedno pitanje, pa ono, možeš da odgovoriš dugoročna vizija, mada si mi donekle i rekao da je ono cilj da pravite zdravu priču koja će da ostane sutra unucima, što se kaže, ali eto, ono, možda to, više me to zanima, šta su izazovi? To ima, hvala Bogu, bit ćemo živi i zdravi, da. Tako da, izazovi ti neki, mislim, je li ima nekih ono izazova? Pa glavni izazov je da nađeš sagovornika koji ima razumevanje za to što ti pričaš i za tu ideju koju ti hoćeš da ponudiš. Jer mi stvarno... Neće ljudi slušaju. Pa, znaš da je to malo teško, pogotovo ko nema dodira sa ovim našim svetom, jer ovo je bukvalno nam paralelan svet u odnosu na civilni. Ali opet, kažem ti, mi pokušavamo da razbijemo neke predrasude i stereotipe vezano za same bajkere i tu neku priču. Ovdje su momci, evo, imamo arhitekte, doktore, znači razne profile, što se kaže. Svi su tu. Svi voze motor. I kad nađeš sagovornika koji otprilike razume tu temu i ima osjećaje za to što pokušava da se uradi, je mnogo lakše, jer opet svi ti neki projekti koje mi zamislimo nisu vezani za pojedinca, nisu vezani nego apsolutno za cijelu zajednicu, ceo grad i to. Tako da sad recimo izazovi za ovu godinu, dobro, to što se tiče Motofesta, to smo već manje više uhodani, tu je samo budžet problematika, ostalo se sve rešava. Ali glavni neki izazovi su nam to uticanje na saobraćaj u gradu, na to već smo u projektu pravljenja parking mesta za motocikle u gradu, gdje će da bude jedan parking striktno za motocikle koji će biti, nadam se, besplatan, da ljudi steknu kulturu i kako treba da se parkiramo to, znači, sad što je on mali i ne zauzima mesta ne znači da može... Da se ne parkira u pešačku zonu. Opet i tu da utičemo na tu edukaciju vozača, a opet da im se omoguće neki infrastrukturni uslovi za neko normalno funkcionisanje. Tako da puno projekata imamo, ideja imamo, opet samo ta energija, mladost i ti ljudi koji dolaze, kogod može da da doprinos je dobrodošao. Super, znači ljudi ako se prepoznajete u ovoj priči, ekipu znate, lokaciju znate, šta još hoću da pitam, 2 kratka pitanja i kratka odgovora, gde sebe vidiš, evo recimo letos, avgust, 24. avgust, recimo, ili si na nekoj mototuri i gde vidiš sebe za 5 godina? Pa, 24. avgust, ako stignem da pokosim sve na vreme u selo gore što imam obaveza, porodicu ako da mirim, 24. Bože zdravlja, avgust. Pa pazi, do avgusta bi trebalo već da se odradi Grčka i još neki par tura, tako da za avgust možda bi neka Turska ili neka Azija došla u opticaj. Mislim da su ta temperatura idealne za tamo. A za 5 godina su po glavi šta rade? Pa za 5 godina, Bože zdravlja, da probamo da završimo našu neku prvobitnu viziju gdje ćemo imati jedan motocentar sa svim propratnim sadržajem koji jednog motociklistu zanima. Bravo, kao ono edukacije škole, top. Razumem. Ne, nego za 5 godina ćemo da se update-ujemo. Nadam se da idemo u korak sa vremenom i sa tim tehnologijama da pokušamo i tu maksimum da iskoristimo. Opet kažem ti, dosta nekih projekata, ne bi ovako sad da... Jer ima stvarno, tako da... Razumem, sve je jasno. Ništa, hvala ti na odvojenom vremenu i hvala ti na ovim svim informacijama. Ljudi, nadam se da ćete da uživate. Pričat ćemo sad malo sa još par članova ovog motokluba i da najbitniju stvar te nisam pitao, šta voziš, brate? Ja vozim uglavnom Suzuki. Prethodni mi je bio Marauder, sad je Intruder i ja sam fan Suzukija i zadovoljan sam njim. Uglavnom Chopper, cruiser varijanta, to je naša neka priča. Pa Japanac, možda bi Amerikanac došao obzir, ali on je stvarno prezahtevan u smislu, hoće pažnju, hoće zatezanje šrafova na svakih 1000 kilometara, a Japanac je opet neka pouzdanija priča, ali vozi. Ja oko motora znam da vozim, to je glavno.
Cool. Ništa, to je bilo za kraj, za malo da ga ne pitam najbitnije pitanje. Idemo da pričamo dalje sa drugim članovima kluba. Pozdrav ljudi, drugi segment. Sad pričamo sa članovima kluba i ovdje sa nama je jedan momak koji je član motokluba. Ako možeš da se predstaviš, zanima me šta voziš i zanima me šta je tebi pruža taj osjećaj vožnje motora. Ćao ljudi, ja sam Tarik. Prijatelji me zovu Taka, motherfucker. Jedan su razlike u odnosu na tvoj nadimak. Član kluba sam 2 godine i vozim Kawasaki Van 1500. Kawasaki Van 1500. To je primjer bilo ove godine. Ajde, neke se sreću. Hvala, brate. A reci mi, a šta si vozio pre? Honda Black Widow. To je Shadow, 750. Samo chopper style. Reci mi, šta za tebe znači vožnje motora, brate? Kako se osjećaš kad voziš, kad vidiš samo horizont i uživanje? Pa, to je nešto što svi mi bajkeri čemu težimo. Najlepši deo svega ovoga, ta vožnja, izlazak na put, što bi rekli mozak na otavu, ne razmišljamo o nikakvim problemima i totalna sloboda. Taj osjećaj slobode retko kako može se doživi u odnosu kako može na motoru da se doživi ta Jasno. A reci mi, što me zanima, ti kao član kluba, kako se osjećaš kad si član ovako neke zajednice ljudi koji bih rekao možda u većini slučajeva sigurno ste različiti, ali kad su motori u pitanju ste svi kao braća, pretpostavljam. Jel grešim ili je to taj neki osjećaj? Pa, to je taj osjećaj i danas je mnogo teško naći uopšte sagovornike sa istim idejama i to, a ne 12 ljudi koji imaju totalno iste ideale, što kažu istu jednu zajedničku ljubav. Mi smo ovako, kad pogledaš karakterno, svi različiti. Niko od nas nije isti, ali i različite generacije. Naravno, tu od nekih 25 godina do 60 godina ima kod nas u klubu. Ima i 60 godina neko? Nema, nekog si otara u penziju. Znaće moj drug na koga misli. Ali mi smo svi ko jedan, da kažem, funkcionišemo pravo bratski. Super. Baš mi je drago da to čujem, da se to tako osjeća. Znači je ta atmosfera unutar kluba je uvijek pozitivna, ali zanima me sad, jeste uvijek pozitivna, ali ima nekad nekih razmirica ili to uvijek na fazonu zezanja, zajebancije i to? Pa, ima tu nekih, da kažem, prepucavanja sad, na primjer, za vrstu motora. Neko vozi GS, neko čopere, pa onda... Ali to su sve neke zdrave šale. Ima trenutaka i kad puknemo, na primjer, na putovanjima, šta znam, vatite kiša, nervozan si, gladan si, neko brže ogladni, plane i tu, ali onda na kraj sednemo, svi se dobro se ismijemo i bude sve okej. Jasno. A gde ste išli najdalje, brate, svi zajedno? Koliko je bila ta tura? Pa, ove godine je bilo nekih možda više od 3000 km. Bila je tura, prvo je bio motoskup u Banja Luci, kod Maka Stršćana, naših prijatelja. Onda se išlo dalje Hrvatska, Slovenija, išlo se do Italije. To je baš jedna velika tura. A ove godine se nadam, ako Bog da ćemo ići do Grčke, Turske i još neke tako dobri destinacija. A reci mi, mislim, video si sam i znaš sam da ja nisam vozio do sad nešto toliko chopper motora, osim nekih kratkih možda vožnji par kilometara. Koliko je putovanje s chopperom, mislim, ne znam jesi ti vozio neki drugi vrstu motora, ali je nebitno i da jesi da nisi, koliko je teško ili lako, obzirom da su to dosta teški motori, ali opet imaš taj, da kažem, normalan položaj sjedenja kao da si zavaljen u fotelji. Eto, prošli se 3000 km, jesi došao kući iskrivljen čitav ili si bio okej? Pa, ne znam, sad bi me neki vozači nekih drugih motora demantovali, ali nam je to jedna velika ljubav, ti čoperi, i mi ne osjećamo toliko te poteškoće, dok vozimo. Mada jesu teški motori, ali su udobni. Težište je nisko i uvijek imaš taj oslonac, možda se odmoriš, tu si na zemlji. Šta znam, ja drugi motor ne bih vozio iskreno. Jasno. Znači u suštini nije ti problem. Treba malo snage,
Dobro, mi smo svi u treningu. Dobro, a ti si stari bokser. Top. Cool, samo da vidim još nešto, da li se zaboravio te pitam. Ok, rekao si mi da idete na motoskupove, Đuka je malo preispričao za neke ture što planirate da idete. Hoću da te pitam samo još jednu stvar i neću više te smaram, a to je šta misliš, šta odvaja Supoglave u odnosu na neke druge motoklubove? Mislim, verovatno posetili ste neke druge motoklubove, tako i znaš da postoje, mislim i vi pravite neku svoju priču. Šta bi ti rekao, nebitno, jedna stvar koja vas razlikuje? Pa meni prije svega ne znam kako funkcioniše u ostalim klubovima, ali prije svega mi je to bratstvo. Znači ta naša, da kažem, sloga. A drugo je to što se mi malo više zalažemo da funkcionišemo i da približimo ovo, da kažem, nekim civilima, ljudima koji nisu u klubu i da utičemo na omladinu, da na tu svijest o bezbednosti, pre svega da polažu, jer mnogo ima, znaš sam ti vozača koji sednu na motor, uzmu neki ozbiljan motor, a nemaju vozačku, nemaju iskustva i to, i onda utičemo na to. Mislim da nas ta saradnja, da kažem, sa ostalim ljudima izdvaja malo. Ok, razumijem, znači u suštini, ako sam te dobro razumeo, nije samo poenta vaše druženje i okupljanje, već da kažem iskretanje te neke svesti ljudima koji počinju da voze ili već voze, da motor nije igračka. Apsolutno, i na neki način hoćemo da budemo primjer ostalima koji ulaze u taj svijet ili koji su neko vrijeme u tome, a nemaju neko, da kažem, znanje. Hoćemo da imamo, da damo neki primjer ljudima. Skapiram, znači u principu da ljudi skapiraju da je vožnja motora uživanje, a ne divljanje. To je to, apsolutno. Super, Tarike, hvala ti, brate, na izdvojenom vremenu i hvala na gostoprimstvu. Ajde, vidimo još neko ko bude hteo da razgovara malo o motoklubu i kako se zove, da uskoro otvaramo tu sezonu, se vozimo, brate. Hoćeš mi daš da probam ovog, je li to Vulkan 1500? Vulkan. Uvek, brate moj, ti si uvek dobrodošao kod nas u klub i za bilo koju recenziju ili test motora, naši motori su ti na raspolaganju, tako da... Super, ljudi, znači bit će čopera, imao sam i neke, video si, slao sam ti na Harley koji treba da uzmem kod nekog dečka u Valjevu, ali ovo mi je, mislim, ja hoću da vidim, brate, na što me zanima, sad sam testirao više različitih vrsta motora, čoper nisam vozio na neki, da kažem, proper test, bar 2 sata ga voziš, pošto ti u prvi sat vremena, na primjer, sad ja tebi bilo koji motor da dam, tebi bilo koji drugi motor, osim na onaj koji si navikao, neće se svidi. Znaš, i onda tek poslije ti kad se navikneš ti onda vidiš koje su prednosti tog motora. To ja hoću da vidim na ovim motorima, a tebi bi poručio isto. Čisto da, mislim, ne sad, ne verujem da ćeš da pređeš, ali čisto da probaš, brate, probaš negde neki, adventure, probaš neki, brate, sportak, šta god, i onda vidiš, brate, ovo je super za ovo, ali je sranje za ovo. Pa, znaš kako, ne libim se ja toga, probao sam ja neke, šta znam, i sportake i nakede, ali to je čisto neka kratka vožnica, čisto da probam, da vidim kako, ali nije to ono što ja volim, što me ispunjava. Ukusi su različiti, možemo o tome da pričamo do sutra, ali sve zavisi, to je, ja kažem, do stila. Jasno. Stila života. Cool, ništa, hvala ti još jednom, brate, na odvojenom vremenu i idemo da vidimo s kime još možemo da pričamo iz motokluba. Ovo je još jedan član, i ti isto osnivač motokluba, ako se ne varam, jeste? Ti si tu, znači, od početka, ako se ne varam, vas je 12, jel da? Za sad? Sad za sad 12. Bilo je više, manje, prolazili, dolazili, ali tu je ostalo ti neki 12, iskristalisalo se. 12 odabranih. Iskreno društvo. Dobro. To je bitno da je dobra ekipa, brate. A reci mi, ja ste viđao, brate, ali ne mogu se setim, šta beše voziš ti sad? Vozim trenutno Hondu Black Widow Chopper, 750 kubika, sad za sat. Je plan za neku promjenu? Pa razmišljam, čisto, ne znam više ni sam šta, razmišljam. Možda pređem na neki touring, čisto da probam avanturu van asfalta, da bi mogao da vozim, da pokušam neki touring. Naravno, bit će Honda, pa sve onda. Pa možda kupiš, brate, neku CB 500X, neki polovan ili nešto tako, pa da imaš 2.
Pa gledam da uzmem, ako budem uzimao, gledat ću da bude to preko 700 kubika. Afrika. Afrika mi je trenutno u planu. Afrika je strašan motor, brate. Par stvari ću da te pitam, dosta njih sam smarao, tebi neću previše. U principu, sad si ti jedini dao zanimljiv odgovor u odnosu recimo na Tarika, da bi ti možda prešao na adventure motor, pa me zanima sad šta je tu razlike, šta za tebe predstavlja ta vožnja motora, brate, i što bi eventualno prešao sa Choppera na adventure, zato što, šta znam, hoćeš da otključaš neku novu opciju. Bukvalno to, čisto Choppera vozim već neke 4 godine, nisam ja sam i dalje čoperista i u duši, jednostavno to je kultura, jednostavno to se rodiš da voliš. Šta znam, adventure čisto zbog nekog off-road terena, imali smo na primjer delova gdje smo se vozili, naročito po Bosni, gdje skrenemo, jednostavno moramo zbog radova na putu, sve vozimo, sad to mi nekako probudilo na priroda bukvalno me probudila, voleo bi da probam, čisto zbog uživanja, prevashodno da probam neke nepristupačne terene gdje nema puta, da jednostavno vozim. To. Ja znam dok ne probam, ali eto. Ja mislim da će se svidi. Ja znam kad sam, gledao si možda Tenera snimak, sam radio recenziju, ja se oduševio s tim motorom u smislu, gde god ti mozak poželi, ti možda skreneš. I to je vrate, hoću. To je jednostavno prednost. Sve može. Cool, brate, top, jasno mi je. Đuka mi je ispričao za ove ture, planiram da će ti ideš s njima, svi idete zajedno. Kad idete na ture, ili svi zajedno idete? Pa većinom idemo svi zajedno, gledamo da uklopimo i zbog posla, i zbog vremena, jer jednostavno malo trpi posao, malo trpi porodica, malo trpimo mi sami, ali to opet kad pogledaš sami kraj, sve uživanje, jednostavno lepo bude, brate, na ta putovanja, napuniš neke baterije, kada mi je jedno, dva putovanja neka takva, ti si bukvalno cijelu godinu napunio. Jeste. Flashbackovi se vraćaju. Bukvalno. Sam poslije pričamo o lepim stvarima, jednostavno za ti putovanja. To. Znači onda teme zimi su ovdje između ostalog i ta iskustva pre, gde bi mogli dalje itd. Bukvalno to. Čekamo leto, gledamo ko gušteri, mali tračak nade sunca, da izađemo s motorima i eto, to je to. Dobro, kad po vama počinje sezona zvanično? Kad ugrije preko 15 ili neki datum, tipa 20. mart? Pa prošle godine zvanično nismo ni zatvorili, ili bilo sve lijepo vreme. Ja sam vozio prošle godine 30. decembra, a ove godine čekamo se skloni snijeg. Ove godine će bude maj izgleda. Pa vidjet ćemo. To je već... Cool, brate, to je to. Mislim, ne bi ti više ništa smarao, dosta sam pitao ljudi ovdje za različite stvari. Sad mi nastupamo, pošto je naš brat došao prvi put u naš klub, imamo i mi hediju za njega. Zimske dane od nas od glavi dobijaš. Okreni tamo na kameru, brate, se vidi. Evo, ljudi, kada bude naša kapa. A brate, znaš da mi treba kapa sad bez zajebancije? Za našeg brata. Hvala, brate. Evo koji stiker. Nadamo se, pošto i ti putuješ. Si vidio Tomusona, bi mogo da Tomus. Vidjeli smo, imamo mi jedan klub, a to je od nas od srca, nije neki veliki poklon, ali od srca je. Hvala, brate moj. Hvala tebi puno, brate moj. Gore da dođeš u klub. Obavezno je, Dino, hvala ti puno. Sad ja mogu da stavim u kapu i mogli bi mi da izađemo malo snimimo ove mašine, što misliš? Može. Top. Pa ljudi, za kraj nismo snimili osnivača kluba i da vidimo ako možemo da upalimo breve mašine, najbitnije, brate, da vidimo kako se čuju ove mašine, kako rade. I tu je sa nama Dino, osnivač motokluba Supoglavi. Dika, kako si, brate? Pa dobro sam. Što nisi teo da pričaš sa mnom, brate, nego si poslao Đuku? A nije, brate, Đukica je u svome već stilu, u punom sjaju, tako da... Đuka je odradio profesionalno posao. Ne sumnjam u njega. Nisam se dobro pripremio za ovog, da kažem, govornika. Već je ti šao na veći level, tako da, izvini, molim te, Ramize. Okej. Šta imamo ovdje, šta ćemo da upalimo i jel možemo da snimimo zvuk nekog od ovih motora? Čekaj da okrenem kamericu sad. Možemo da upalimo VN 900. Našeg dragog brata. Može. Za razliku od GS-eva i toga, ovo se zove motor, a ono su sprave za putovanje. Izvini, moram to da kažem. Okej. Nek to GS svako da radi, vrate. Koliko ima kubika, brate? 900 kubika. 900 kubika? Da.
ovaj Kawasaki, ovo isto Kawasaki VN 1500 kubika. Ali ome, kakvi zvuk? Taka? Pa, zvuk. Ha? Prigušen? Za ovakvu masu prigušen. Pa dobro, ti si ga tek kupio, kapiram da tek treba se skine. Ajde, pali. Top. Jel možeš mene da snimiš na ovaj motor, brate? Merak mi. Bilo koji. Uj, jebot, što je ovo teško. Slušate zvuk mašine. Ali ovo ja mislim da je za put kao lađa, brate. Top. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Posjetama motoklubova. Prvi motoklub je naravno morao da bude motoklub iz Novog Pazara. Su po glavi. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!